Luna i Leo. Što mi je dosadno. Ma prosto ne znam šta bih sama sa sobom. Aha, znam šta ću. Idem da se prošetam malo. O, vidi svo ovo voće. Deluje baš ukusno. Ma poješću svo ovo voće. Samo, ja baš i ne znam koje je sve to voće. Moram da pitam. Ko si ti? Jabuka, jabuka, ja sam jabuka, sočna, sočna, sočna jabuka. Sočna jabuka. A ko si ti? Neka iskrivljena jabuka. Kruška, kruška, ja sam kruška, ukusna, ukusna, ukusna kruška. Ukusna kruška. Koje si ti voće? Dunja, dunja, ja sam dunja, žuta, žuta, žuta dunja. O, žuta dunja. Hej, ko si ti? Kajsija, kajsija, ja sam kajsija, mirisna, mirisna, mirisna kajsija. Mirisna kajsija. A koje si ti voće? Breskva, breskva, ja sam breskva, nežna, nežna, nežna breskva. Aha, nežna breskva. Ko si ti? Šljiva, šljiva, ja sam šljiva, plava, plava, plava šljiva. O, plava šljiva. Hej, koje si ti voće? Grožđe, grožđe, ja sam grožđe, mirisno, mirisno, mirisno grožđe. Mirisno grožđe, aha. A ti malicno voće, ko si ti? Trešnja, trešnja, ja sam trešnja, rumena, rumena, rumena trešnja. Rumena trešnja. Ko si ti? Jel si ti trešnja? Višnja, višnja, ja sam višnja, malo kisela, kisela višnja. O, kisela višnja. Hej, koje si ti voće? Jagoda, jagoda, ja sam
jagoda. Aha, crvena jagoda. Izvini, a koje si ti voće? Malina, malina, ja sam malina, malena, ukusna, ukusna malina. Malina, baš si divna. Voće, voće, mi smo voće, ukusno, sočno, zdravo voće. Možeš nas jesti kad god ti se prohte, ukusno, sočno, zdravo voće. Hej drugari, nadam se da ste naučili zajedno sa mnom skoro pa sve vrste voća. Voće je jako zdravo i ukusno, pa sam ja rešila da zamenim slatkiše sa voćem. A vi? Idem ja sada ručkam voće. Vidimo se sljedeći put. Ćao!